Draga deco, dragi odrasli, dobroveče, želi vam ekipa naše i vaše televizije. A svi vi, draga deco, radujete se što će vam doći Deda Mraz, zar ne? On sada pakuje poklone koje će vam podeliti i zato radujte se. A sada, dragi gledaoci, našeg tajanstvenog gosta, bolje reći gošću, predstavit će vam naši dobro poznati i svima dragi voditelji. Dobar dan, guten Abend, bonas jedan, želim svima i iznenađenje za večeras. Dobroveče, stara godina, dobrodošla u našu emisiju. Kako se osjećate sada kada odlazite? Imate li neki savjet koji bi koristio vešli nagodnici novi godini? Ko kaže da odlazim i nemojte da vređate? Nisam ja baš toliko stara. Koliko sam vremena pravila u ovu salonu zlučavlje? Gde su mi bore? Nemaj. Da li mi je kosa seda? Pa šta još hoćete? Ali kako da vam kažem, baš vreme je isteklo, uskoro će stići nova godina. Tek da vidimo, u ostalom navikli smo s vama. Vi znajte, nismo bile tako loše, zar ne? Ali to ne može tako, znate, već stara godina ustupa mesto novoj i vi ste bile novo, sećate li se kako su vam doček priredili? Sećam se, naravno, to je bilo nešto neviđeno, a sada jedva čekam i rođendan, to nije fair. Hvala što ste bili naš gost. Evo samo što nije došlo. Tako, radi gledati nekoliko trenutaka, ti si se nova godina. Strpljivi, dragi gledalci, ali nema smisla. Šta nema smisla? Na šta liči ova hajda? Zato se bojam. Nato, znaš se. Znam ja će ono maso, one stare godine. Hvala. Što ste? Hvala. Lera,
Nismo nam je lijepo s vama, ali ljudi su. Ajde, Nato, znate? Znam ja tijemo. Konferencije. Konferencije za štampanje prijemi. Ljudi su. Jasno. Maksimisa. Šta je to? Slava neće da ode, a Nova se ponaša kao Hollywoodska zvijezda. Znate što Deda Mraz radi? Gospodine Maksimi, Deda Mraz radi? Deda Mraz. Hoću da slavim novu godinu, a mene si zabolomio. Ja sam glavni, ja danas u deci poklone, slikaju me svima lipima.